Viktore, koliko smo čuli, nešto se sada dvome tvoji saigrači oko šišanja. Ma jo, to će biti. Ako smo se dogovorili, to ima da bude tako i to Janko pravi naš problem. A baš me lepo sad frizure. Pa dobro, šta da mora. Ima neko slikanje u ponedjeljak, zbog toga, odnosno na dan posle finale ima neko slikanje, ne znam za šta. I onda kao, bilo bi mu ružno da ima, da bude bez kose. Ali, moram prvo da kažem, imamo još middle top šišanja. Treba prvo da pobedimo i sigurno nije još ni počelo, a kamoli ima vremena. Reci mi, ti si ovdje sad u Beogradu i tačno znaš kakva je atmosfera i tako dalje. Koliko to na tebe malo utiče da budeš nervozniji eventualno i da li te do pre neki dan zvao Janko, da li te sada zovu Novak i Ziki da te pitaju kakva je situacija u Beogradu? Čuvamo se, ne znam, uvijek smo mi u kontaktu, ja sam najduže ovdje. Osjećam pritisak onako od ljudi, svi živi me zovu za karte, ne znam, raspituju se oko Devi skupa i evo mi smo se već okupili, nas troje, Bozodjac, Janko i ja, čekamo Nolata i Zikija, nadam se da će ono što kasnije doći, da će dobro proći u Londonu i atmosfera je uvijek dobra kod nas i zaista jedva čekamo da počne meč. Kako spavaš ovih dana, da li sanjiš sljedeću nedelju uveče? Da li ti se kroz glavu vrti taj scenariju, eventualni? Razmišljao sam i o tome, ali ne sanjam to. Bilo bi malo mnogo da ne sanjam to. Razmišljam o tome i onako uzbuđen sam.